svakom tvom javnom nastupu, pojavljivanju televizijskom preko Instagrama, negde, svakom javnom istupanju apeluješ na humanitarni deo života. Eto da pomenemo i Natašu Terezin. Da, Nataša Terezin je moja sugrađanka, znači 25 na 30 30, živi preko puta mene i nekako mi je onako uvek ona prva koja, za koju se zalažem, ali ja se zalažem stvarno za sve. Toliko mi stiže poruka da ja stvarno bih želela svima da pomognem, ali ne mogu. Da. I nekako smatram da je moja dužnost da, ako sam već dobila tu moć, da utičem na ljude, da utičem na taj način. I još nismo ih ni posmatrali kroz tu prizmu. Ne. Kao da su bolesni. Da. Da. Jer oni sebe ne posmatraju i to mi je bilo najvažnije. Tako da ta dečica su stvarno uzor i toliko su slatki, toliko su pozitivni, toliko su kulturni. Yes. Znači, dolazi mi gori poštovanje. Ja sam stvarno oduševljena, svaka čast za vaspitanje, svaka čast tim roditeljima. Znači, došli smo sa ciljem da se smijemo, da ne skidamo osmeh sa lica i tako smo izašli fenomenalno. I da podignemo svest u tome da ljudi stvarno pomažu. U susret Svetskom danu dece obolele od raka, u Domu omladine Beograda 7. februara održat će se humanitarni koncert na kome će nastupiti učesnici dečijeg muzičkog takmičenja Pinkove zvezdice, kao i dve članice žirija takmičenja Pinkove zvezdice All Star. Jedna od njih je danas naša gošća, kao što ste videli, Kristina Kijakockar. Očekujemo veliki broj ljudi. Mislim da 500 dinara je u pitanju cena, neko može da priušti, eto, da dođe, da pomogne. I želim im da budu hrabri i to je to. Tu smo za njih, eto, svi smo došli. Evo, ako pre nego što krenemo to, pošto znam da smo sada gledani, tako da želim samo da, ako nije problem, da pošaljete 25 na 30 30 za moju sugrađanku Natašu Terezin. Jedna mala poruka, nova godina, tako budimo humani. E, evo, kad sam već kod humanitarnog, opet, evo, kad već imam tu moć da i priliku da pozovem ljude na pomoć, 25 na 30 30, opet ponavljam za moju sugrađanku Natašu Terezin. I javno apelujem, naravno, 25 na 30 30 za sugrađanku moju iz Zrenjanina, Natašu Terezin. I da pomognem mojim sugrađanima, tako da 25 na 30 30 za moju Natašu Terezin. Natašu Terezin, da, svi znamo, svi stalno šaljamo, samo da znaš. Drago mi je, da. Ja bih želela još jednom da uputim jedan veliki apel ljudima da pošalju 25 na 30 30 sa Natašu Terezin. Ja samo želim da kažem 25 na 30 30 da mi pomognemo naše deci i da pomognemo da se leče, nažalost, to je SMS-om, tako da. U svom Instagram profilu postičem moje fanove da šalju poruke, znači 25 na 30 30, uopšte bilo koju broj na 30 30, tako je, niste da pogrešili. Pomognu. Da. A u ostalom, ako ne možete ni to, kada vidite neku bakicu u svom komšiluku da nosi kese i recimo ne radi lift, pomozite i to znači. Svaki ti ja znači. Znači, Kija, smo ovo samo inicijativno uradili, znači niko od nas to nije tražio, niti je Nataša to tražila, mi smo smatrali da njoj je potrebna pomoć. Ona je i za Jelenu, kad sam pravio humanitarnu akciju, znači prva i jedina javna ličnost koja se javila za Jelenu. I naravno, hvala mojim Kijecima koji su isto absolutno, naravno, apelovali i doprinjeli. I udoprinjeli. Da sam videla koliko na samo jednom sajtu postoje dece i odrasli koji se leče SMS-om, ja sam zapanjena. Ja bih sam volila svima da mogu da pomognem, ali ajmo jedno po jedno, evo sad pomažemo Nataši i tu smo da iskoristimo koliko god možemo da sa našim uticajem na javnosti i kad imamo marketing, što ne bismo pomogli, tako? Apsolutno. Tako sam jako srećna i da čekam da Nataša uspeli smo. Novac. I da krene na svoje tretmane u Zagrebu. Nije obilazak medicinskih sestara. To se desilo, da. Zvali smo i pitali smo da nam kažu da li žele modernu obuću, štiklu, koji broj, koje su godište, znači bukvalno svakom po meni. Ja evo pozivam sve velike firme i čula sam da su dosta velike firme dolazile tamo i pomagalo, donosilo im i slatke pakete i kozmetiku i sve za te sestre, to veoma, mislim, znači da doneseš jedan slatkiš, znači. Jer je to nije u pitanju samo zbog robe, nego znak pažnje. To što si ti uradila je posjeci drugima da urade isto nešto. Znaš, ako, to je to obično kad pričamo kao zašto se javne ličnosti hvale. Ne hvale se, nego je to posticaj da uradi neko drugi, treći, peti. Da promenim svest i mi smo toliko Kijevci, moji Kijevci, kako mi zovemo, eto, ljudi koji mene podržavaju, ali ne samo oni, nego ljudi, eto, dobre volje su pomogli ne samo Nataši, nego mnogim ljudima. I što se tiče zdravlja, i što se tiče hrane, struje, vode, odeće, samohranim majkama,
zaista se zalažem za to, zato što nekako kada odem na onaj set da znam nešto ostavila za sebe. A to je da sam nekom pomogla, barem na jedan način, i time svi ti ljudi koji mene podržavaju da se ugledaju na to, da i oni, ako već nisu, recimo, ja imam tu popularnost, pa ostavit ću u tom smislu neki otisak. Ali oni da znaju da otisak se ne ostavlja samo time što si popularan, nego tako što ćeš nekome pomoći. Neće za to, možda za to niko znati, ali ti će znati, da. Bog će znati, tako da je meni to nekako najvažnija stvar. Ovo se ostalo me iskreno nam zanima. Obožavamo kad mi fanovi dođu eto na nastup i donesu mi ovako jedne zanimljive majice. Ljudi koji me vole i zaista svaka im čast. Fanovi Stjordese i Queen. Ti fan profili kad mi šalju, oni možda ne znaju, ali ja zaista trudim se da zapratim sve i da pogledam sve što pišu. Oni ne shvataju koliko oni meni znače i koliko svaki njihov trud je za mene, ne znam, jedan vetar u leđa. Sanjam, tebe sanjam i znam da nisam sanjala. Pozdrav za sve moje stranice. Ja više ne znam koliko vas ima ljudi. Vi ste stvarno carevi. Ti sve mi da daš, tebi da dam. Sve te noći nije te strah. Ne boš sam, a ja ću doći sama. I ostat će galama tu negde među nama. Sve druge neka bolje su, haos se od noći, svetla vrta se u krug. Nikad neću proći koni zorom slabi, ko radi o glavi, neka bolje su. Sve druge neka bolje su. Ovde vidimo veliku policu sa mnogim nagradama. Ovo jesu nagrade, ali ne bih to toliko dvojila koliko bih neke stvari koje su mi mnogo draže, koje sam dobila od fanova. Želim da pozdravim sve ljude koji me podržavaju, pratioce na Instagramu, na Facebooku, sve grupe. Svaka vam čast još jednom i trudim se zaista sve da pogledam što mi šaljete. I verujte mi da svaku poruku koju čitam, čitam većinom od vas. Tako da ste vi mi očigledno prioritet za sada u mom životu. Ta popularnost može i da smeta, pretpostavljam, tebi nije jednostavno te kako da odeš u bioskop na pijacu, mislim, naravno da možeš, ali mislim da te saleću sa svih strana. Naravno da mi prilaze ljudi, ali ko sam uopšte ja da nakon svega da se žalim na sve to. Ljudi mi prilaze sa zaista lepim rečima i umem ja da budem neraspoložena u nekom trenutku, ali verujte mi da ti ljudi koji mi priđu me pune pozitivnom energijom, uvek imam vremena za njih. Ajde sa mnom da pevate! Poznajem te dobro! I kad ljubiš ujedaš, sram i tugu ostavljaš. Stoji kao živi zid, brani ljubav, jer u mene pucaš ti. A ja čuvam ovu bolu, jer to je opis. Da li možeš za sebe da kažeš da si srećan čovek, posebno u današnje vreme? Da. Zdrava sam, imam zdravu porodicu, imam predivne prijatelje, srećna sam osoba, da. Ljudi žive previše u tom digitalnom svetu, previše u virtualnom, previše su okrenuti tome da ne žive više svoj život i ne shvataju da od toga nema ništa. Ali da li ti se desi, na primjer, nekad pogledaš neku fotku i kao, ja, pa nije mi baš nešto prošlo? Ne. Kao da gledam mi neka prošla slika, ne, uopšte ne gledam tako. Ne opterećujem se zaista lajkovima, uopšte. Opterećujem se samo da ću da platim sebi račun za struju, vodu, osnovne stvari, to što je bitno. Sve ostalo, sve što dobijem naknadno, Bogu sam zahvalna. Išla sam juče da se pregledam, hvala Bogu, zdrava sam, da, na godišnji pregled. To je to. Znači, pregledajte se redovno, molim vas, jer to vrlo, vrlo je bitno. Desile se ružne stvari, pitanje je samo kako ćeš dalje da odreaguješ. Ima ljudi koji imaju strašne sudbine, strašne stvari im se dešavaju. Tako da ja da nekom govorim da imam težak život, mislim, mene je sramota. Da li uzeš u zatrugu 3? Za milion eura. Dobro. Ili da izleče svu decu što se leče
SMS porukama da pošli su decom lečenja, ulazim za džabe. Politikom bi se, kaže Kija, aktivno bavila samo i ukoliko bi mogla da pomogne samohranim majkama, jer je i ona odrastala bez jednog roditelja. Ja bi se zaista priključila aktivno da zaista rešimo taj problem, da mogu da pomognem barem sa nekim jednokratnim pomoć za tu decu, recimo za početak škole, za... Ja znam kako je teško bilo moja mami da mi kupi knjige, to se kupovalo na rate, a da ne, za užinu, za tako neke stvari, da se pomogne tim majkama i prvenstveno toj deci i da mi treba da se više fokusiramo na ono što se dešava u našoj zemlji. Imamo toliko problema, toliko treba toga da rešimo. Nije život Instagram, ono što vidite nije to, samo neki delić u stvari. Ja nemam ni jedan program za photoshopiranje. Moje slike su čak, ja ih volim da ih upropastim više, su retro. Zbog toga je ljudima malo onako kao, znači su navikli, ono mora da bude sve perfektno i trudim se da ne padam po taj uticaj. Da, nisam pobedila to što sam prevarana žena, nisam žrtva uopšte, grozim se od toga. Taj sindrom žrtve sa strane, znači poenta priče da napravite nešto, iskoristite svaki trenutak u svom životu, napravite nešto, to je najveća osveta tim ljudima koji su vam činili zlo, najveća, jer oni žele da vas vide na dnu. Završavamo još malo. Ne znam kako da vam objasnim, a da vam ne crvene obrazi. Don't worry about it, bitch, you're not going anywhere anyway. Meni treba neko mnogo jak da me... Ponovo počela da pijem, a kad sam ja to prestala? Nisam ponovo počela da pijem, a ja piju ucke. Dobro, smeji se, Milana, ja se tebi ne bih smela da ti je ovako teško. Hoću da te zasmijem. Ja se tebi ne bih smela. Ne smijem se, hoću da te zasmijem. Ajde, rukicu. Zrenjanin. Ti si nekako koji je veliki ambasador Zrenjanin, ne znam što ti prekrivamo, ali stalno govoriš o Zrenjaninu, o svom glavnom gradu, stalno sedaš fotografije Zrenjanina, kako si napokon od kuće i takve neke stvari. Mislim da su oni možda svi ponosni na tebe. Pa ja sam još uvijek prijavljena tamo i nadam se do kraja života da će tako ostati. To je moj grad, moj dom, tu sam ja odrasla. Čak i jedan kader je, što je na bazenu, to je u Zrenjaninu. Uvijek sam bila ona kao malo lokal patriota da predstavim svoj grad, a to sad znate kako izgleda deo bazena. Jedno pitanje, čime vas hrane u Zrenjaninu, pošto ste jedni i drugo od tamo, kad imate takvu liniju i takvu... Ti si moja Zrenjaninka? Jesam. Dakle, kako se ne znamo? Čime vas hrane u Zrenjaninu, pošto ja na Oplencu... Voda nam je jako dobra pio. Znači, stalo se... Voda nam je jako dobra. A inače, vama voda, koliko ja znam, nije dobra. Pa to je ironija. Mislim, u Zrenjaninu ne vredi praviti kupke, mislim, naravno, osim ako staviš puno bubbles, pene. To je žuca voda. Sramotno je da se vidi. Ali nama nikad ništa nije falilo. Ja sam odrasla na toj vodi i ja mislim da je voda u principu... Znači, ali čime... Što gora voda, to bolje se. Mi u Zrenjaninu, pošto smo Vojvođani, glavni grad Banata, naravno i hranimo se kako treba. Pa boga mi u Šumadiji se hranimo topoli kako treba. Kod nas je i ravnica, kako ti objasnim, nekako bolje kod nas. Zaista će te nekako večno pratiti ta titula bivše supruge Slobodana Radanovića. Da li tebi ta titula izaziva bes, ljutnju ili pak bol? Si iskrena žena i uvek si odgovarala iskreno na svoje. Sam odgovarala već milion puta na tak pitanja i nisam došla da odgovaram na pitanja o Slobi Radanoviću. Niti ja imam titulu njegove bivše supruge, ne vidim nikakvu titulu u tome. Ja sam ja, on je bio moj bivši suprug. A kad budem saznala da je Slobodan Radanović neke plave krvi, možda i budem rekla da je to titula, do tada zaista ne bih mislila baš mnogo.
Luna Đugani je nedavno u realitiju izjavila da ti je sve oprostila i ti si to jako oštro prokomentarisala na svom Instagram profilu. Blago rečeno da sam imala ono baš visok pritisak tu noć kad sam pročitala. Krajni bezobrazluk, ali dobro, šta očekivati od jedne tako glupe, kvarne i neinteligentne osobe. Kako komentarišeš to što je prokomentarisao da ne možeš da se uporediš sa njegovom novom devojkom Jelenom? Ne, ovo što nisam shvatila tako, ovo što nije tako napisano. Napisano je njih dve ne može da se porede, one su jedinke samo za sebe. Pa, jedinke smo samo za sebe, ne možemo da se poredimo. Ja sam Kija Kockara, ona je njegova devojka. Menjaju, neće se menjaju. Nemoj da se lažemo, meni kažu ljudi koji imaju portale ove informativne, ako nemaju nešto iz zadruge... Čekajte, pustite gospođicu. Pa ne, ali moram da kažem, neće niko da im čita portal. Ja gospođu sam prvi put sad upoznal, ja samo govorim o licemerju našeg društva. Gospodine Đukanoviću, stanite, molim vas. Izvolite. I jeste, da, jeste, licemeri smo, zato što svi koji se prave da ne gledaju, to gledaju. I da vam kažem da vam je glasačko telo upravo to ono što gledam. Tako da, upravo tu zadrugu. Ako sam ja došla, bila u nekom realitiju, smatram, eto, po ovim svim predlozima i ovim sve što se dešava, da sam ja šta više mnogo kompetentnija da sedim ovde nego ti ljudi. Hvala vam, ovo je bilo dobro. Pa, to su lažni profili koji nemaju šta da rade i to su tužni životi. Nemam komentar. Videli ste na mom storiju kako ja odgovaram na komentare kao kad su meni napisali. Peo još malo, dobit ćeš drugi rak. Ja sam samo odgovorila. Tako da, kratko jasno. I još evo, bilo je pitanje, pošto i Luna kreće da se bavi muzikom. Kako gledaš na to? Da li misliš da može da to napravi neki? Ne potcenjujem nikoga, svako ima svoje mesto, svako ima svoju priliku. Mene su potcenjivali i dalje to rade. Ja sam samo rekla subjektivno mišljenje i uopšte realno što se tiče pobede. A da ja sad budem licemerna, govorim nešto o njenoj karijeri i da se nekom podsmevam ili tako nešto, to nećete čuti od mene. Mogu da vas ne pitam, tema broj 1 u Srbiji proteklih dana i verovatno narednih dana jeste Jelena Krleuša i afera koja se dogodila, navodna afera koja se dogodila sa Furblerom Ognjenom Vranjišem. Kako vi kao žene to komentarišete? Pa ja Jelenu lično ne znam, ali ono što mogu da kažem da stojim iza svake žene u ovakvoj situaciji i mislim da je gnusno iza svaku osudu da jedan, ne mogu da nazovem muškarac, ali osoba da tako nešto objavi. Ona je majka dvoje dece i šta god da je svađa bila ili šta god, takve stvari su meni stvarno gnusne i ovog puta naravno da sam na njenoj strani. A te potrude, šta oni rade tamo, meni je, žalosno je sve to. I hvala Bogu nisam deo toga i trudim se da ne gledam. I nemam neku satisfakciju što se tiče toga. A sada ja gledam kako neko se baca tamo i kažem, haha, eto vidiš, znaš, kao. Ne, zato što opet mi se vraćaju sećanja kako je meni bilo. I nema potrebe da ja vraćam se to nazad, jer oni su ipak tamo i zatvoreni, njima je ovo to veče, ja znam kako je nama značilo kad izađemo od samo iz one kuće, veče zabave i nema potrebe da kvarim, ja nisam takva osoba, da se tada se svetim, ja bi se svetila davno, tako da nisam iz te priče. Ali si uvek bila tako pozitivna i snažna ili su te nevolje koje su se događale ojačale u svemu? Ja sam više sad saznala koliko sam slaba. Da je neverovatno koliko sam činila da neki ljudi ispadnu bolji, a ja gora, zarad nekog mog mira, da ja ne kažem da sam ja nekome nešto loše učinila ili da neka njima bude na čast. Tell me something, boy. Evo, ja bih da glasim za ovo vređanje, jer kao žena trpim svaki dan i uvrede. Mi žene smo uvijek bile na nekom drugom planu, tako da velika podrška za novinarku što se tiče tog vređanja i moj savjet samo da se izdigne iz svega toga. Šta znači biti žena i koliko mi imamo i predrasuda i koliko je teško biti žena i na estradi, koliko je biti teško žena biti uopšte. I non stop se ljudi potcenjuju i tako dalje. Ne gledaj me kao Jelenu Krleušu, gledaj me kao ženu. Bilo koja, da li je žena neka koja radi javni posao, ili je garderoberka, ili je kako god, šta god je. Ja stojim na strani žene, čak bi stajala i na strani muškarca, da žena tako učini nekom, jer to je intima i to je jako dušno. Pa poenta je devojke, pa najveći uspeh i najveća osveta je ta da
budeš uspešan, upravo to. I da pokažeš ljudima da se izdigneš od svega toga i da kažeš, evo, izvolite, ne možete mi ništa. Posvećeno ženama, da budu ono što jesu i da ne paše se da vole, ali i da ne paše se da zauzmu za sebe i da znaju kada dosta.